Evo, ali ideš, on se pa da, pa onda, kako se zove, ja sam stvarno, ja i Anita smo pričali sa njim. Pa mi onda mi je bio zadatak, pa sve, pa mi se to pomešalo, pa onda, znaš, ono, tebi da se odaljite, opet mi prijaš, bio je, nije znao kako tamo. Ali ga je sve vreme to mučilo i izjedalo, još onda kad je dobio poziv na sve to, razumeš, malo guvatila paranoja, sve i... Meni je uradio gluposti, što kaže Janju, ali sad on je bio poenta... svestan da je to bilo blisko. Kapiraš, jer ovdje on se vidi da je svestan. Da, on je razvio neku emociju, ali znaš šta je fora? Što kaže Janju, sad je pitanje ženu šta je i kući uradio. Možda dopadanje. Jer vidi, za mene, ja da sam u riba, ja bi, meni je ovo ženo prevara. Pa dobro, ali ona... Da shvataš? Ali ona, kako se zove, ona je zove... htjela da ga... Vidiš da nije htjela ni da mu ne, zameri da ništa, šmeker je ispala do bola, baš. Do bola. E sad, pazi. Ne vjerujem ja da je to bila sad emocija, emocija, da je bilo sviđanje, da je to išlo možda ka tome, da se on uplašio zbog svega toga. A viš ti ženo što je on pričao? Evo ali ti ovo što Marko kaže, do tebe, gde ćeš, brate, pričaš na nacionalnoj televiziji, šta ti radiš intimno sa svojom ženom kojom živiš? Nisam čula, pušla sam pljubo, šta? A, pa da je pričao, Marko je rekao da je gotivi, a onda je pričao tu o nekim seksualnim pomagalima i o nekoj aplikaciji na telefonu. A to sam čula, da, jeste. Da, ti kažem, da, ali pričaš ti, kako da ti kažem, ženo, o nekom svom jebote na TV-u. Da jebi radnju. To su stvari koje ja nisam znala, ali shvataš? To je meni prošle riba zamerala što sam pričala te detalje. Nisam bilo što je svesno da to se ne priča. Ne daj se generaciju. Ne, a hoću ti kažem da sam ja njegova riba, a da je on ušao u reality. I da ja sam s polja i ne znam ništa. Meni je to prevara. Meni je žena gora prevara da ja s tobom provodim vreme, nego da li sam se s tobom jebala i ljubila. Znaš, onda mi je rekao, na primjer, da ona ga je dopratila, ona zna i da je bila na telefonu kad je pričao on sa tobom, da zna da ste drugari. Iz karantina i soba, da se čuo sa njom, sa najnormalnije. Ali, kaže, taj trenutak da su mu oduzeli telefon kad su novinari počeli da pričaju i da se na tom kao... vidi, kao da ispada da se držite za ruku kad ste išli. A ne baš, ženo, vidjet ćeš. Vidi, ona su isekli do ovde. I toga isu uhvatila, pa je razmišljala da li možda ona pomislila i tu nešto. Znaš što mene zanima za vidjeti sa seksom baš konkretno? Ne mogu sad da skontam ovo između dva klipa, onaj prvi klip, jedno mišljenje, sad ovaj drugi. Ne, to ti je dan za danom. Ali kako se zove da je njega krizla savjet šta li će biti na polju, pa po svaku cenu teo da ode i da ga dokreće u to što kad je on rekao njoj puši kurac, onda je video da kod nje više... Ne, on je video da je ishitrano reagovao. Bilo mu je krivo, skupilo mu se, ide mu se, paranoja. On ti, znaš kako je težko, neko ti kaže volim te, tebi ne kaže volim te, već namjerili su da nije tu u redu, poznaje i sve mu se skupilo i samo je pobegao lik. Ja bi to skontala da je to... prošlo 3 mjeseca, 4. Ona priča koju je ispričao kod tebe na krevetu. Da. Meni je odmah bila nelogična. A vidiš da je sad u pozivu pominje. Da, ali to je 10. priča, o osiguranju priča. A ja znam i o kakvom osiguranju, jer kad sam ja njemu rekao što to pričaš Matore i Aniti, nešto priča vama. Nego što to nisi rekao i meni? Jer ja moram da izađem. A onda je pričao da je frka, da je ovaj pretio, da će sačekati, da tralala, gde ovde nigde ne pominje, sti bezbedna, sti dobro. Još se ona čula s njim. Svataš, sa bivšim ti mužem. Ne, ispala je šmeke. Drugo, ženo, iskreno ti kažem, to je Evropska unija, ovo je 21. vek, ne zajebavaj, majke. Brate, ja sam posle svih pretnje ovde ušla, a dvoje dece mi je napolje u Beogradu. A mi pričamo o Rijeci sa 100.000 stanovnika, pričamo o Evropskoj uniji, pričamo o razvodu braka, koji nije težak, komplikovan, osim što ima neku finansijsku transakciju. Znaš, meni ovo deluje kao da je hteo da čuje ako je sve u redu, u redu je, a ako nije, da bi on ovde možda i ostao i petljao dalje nešto sa mnom. Dobro, on se lomio svakako da li da ostane, svaki dan. Znaš, meni krivo zato što je on toliko dečko harizmatičan i zanimljiv. On je meni duhovit, brate. On je toliko duhovit. Meni je on, brate, kunem ti se. Da, i onako, brate, kad god sam sela, koliko god imao problem u glavi, kad god sam sela s njim, znaš, ono uvek mi je bio, zanimljiv mi je bio, razumeš? Ne, hvala. Meni je baš žao što je otišao, majke. Baš mi je, baš mi je žao. Meni ne možeš da veruješ kako je krivo. Ja sam onda, što su mene prozivali kad sam rekla, jer ja sam išla na razne varijante, pa dođe Marko, pa kaže Milana, popusti malo, pa ovako, pa onako, pa onda Mića kaže, on samo na tebe reaguje. Pa ja onda probam, a on, dogovorimo se jednom, kaže, neću tići. Dobro, ja sam najviše se vezao za tebe, najviše vremena provodio sa tobom. Uvijek uzmem obzir, ono kad je on izela ovo,
oni skore. Ja to nisam videla, ja to nisam ni pretpostavila. Razumeš? Ali niko nije slutio da može... Brate, ko će da sluti, matura se zaljubio četvrti dan, ne zajebavaj me. Ja sam prve nedelje, posle prve nedelje bila vođa. Zato što voliš težmo matora, nešto i sada niti u jednoj svađi ili za jedno loše reći, raskinuli smo sve, bacaš... A mi to stalno govorimo, jedno drugo. Ma ne, nije to ni tema, šta ćeš ti da kažeš, nego ovde se jasno vidi, bre, da čovek zna da postoji mogućnost da je ona to drugačije definisala. Moj, donese mi kap i mara me ću jednu. I onda je njegov grizla savjest. Jer vidi, ja ovde u kući ne znam što je on pričao s maturom, šta je s bebicom, šta je s perom. Sve ga je stiglo već. Gledaj, kad smo ga mi provalili za 7 dana, a zamisli devojku koja ga zna 2 godine. Razumaš? I on je ovde samo tražio potvrdu. Ako mi je u redu, on bi možda i ostao. Međutim, sam nam je upjenio niskog razloga, žena. Meni munjez ulete u sobu, kumar, spavaš hitno u kući, lom, gori, šta je već rekao. A ja tam mam prvi san. Gdje izletim, kažem, šta se desilo ovaj uzem. Da. Tu je stajao, ja mu pritim, kažem, šta radiš, bre, ti viš? Vrede, ideš, hoćeš da ostaneš, bre, hoće. A pre toga veče, pričamo iz zatvorenih vrata. Jer ja sam šaputala, ali sam brundala zbog ovog glasa i tada Sivić mi pokaže zatvoriti vrata. I on meni kaže, šta ti misliš da li se ona pokajala? To je večer kad je razgovarao s majkom, to večer. Ja kažem, zašto se pokaje? Pa kao što se nije javila, ona vidi da je meni teško. Kažem, zavisi kako ona to vidi. O tome smo pričali. Kažem, čoče, daj sebi mesec dana. Uvek možda odeš, je li tako? I za 5 dana, i za 7. Definitivno sad vidim da je ono... Ali, znaš, zajebano, znaš ti koji se to prebačaju u glavi, koje to, brate... On je malo inače, ovako malo... To je zajebano, Mićo, brate. Ne, Mićo Slabić. Ja njemu to jutro ovde kažem. Šta radiš, bre, ti ne bre se sramotiš? Majka te kući gleda, bre, čovječe si normalan, kakvi nože i kakvi bakrače. Pusti me, nemoj da me drpaš, pusti me. Ja kažem, u redu. I krenem i on za mnom puši kurac. Ja, kako sam tu negde bila, vamo bacim nožak, ja me evo ti bodi se, seci se, materaj se, bre, u kurac, da mi se nikad više nisi obratio. Nemoć, nemoć, što se zove, nemoć. Što bi postane ona, Bljantova? Halo? Ne znam. Bolje. Vidao se? Ovdje? Ispred, da? Spasila si me, kumo, sa ovom maščem.